Alkohol, alkohol da mi ublaži bol. Dajte mi neko biće da mirim, jer nju treba. Nemoj! To što imam gnoj u grlu, to bolje, koga bolje voli. Pa, osjeći bez grla, koga briga. Kako ti si noći, kako je malo tebe, tako moja minja kad je nešto vinula ovako, da je s ovo ste. Dajte na muziku ceo dan, Debrec.